Zdravo Stefane, ti imaš jednu veoma interesantnu priču koju ćemo da podelimo sa našim gledaocima, ali pre svega da te malo upoznamo sa njima. Pa reci nam nešto više o sebi. Ćao, ja sam Stefan Jovičić, student slikarstva, studiram u Kragujevcu na Filumu, Filološko-umetnički fakultet. Pa sad ne znam šta da kažem više o sebi. Bavim se slikarstvom, u suštini to mi je ljubav od prvi korak. Upravo sam to htela da te pitam. Kad si počeo da se baviš slikarstvom i šta ti je najviše privuklo? Pa imao sam možda 2-3 godine. Nisam još uvijek znao da pišem, znaš. I onda, kao ajde da crtam. I uvijek sam počeo sa ljudima, uvijek sam crtao ljude neke, nešto. I to je krenulo tako, počeo s nekim stripovima koji zapravo nisu imali teksta, nego nešto iz moje glave sam stvarao neke ljude, figure, vojnike, puc, nešto je bilo. I onda, tako, posle se razvio ovo što jesam. Kad su krenuli oni prvi ozbiljni radovi, pretpostavljam da si učestvovao i na đačkoj likovnoj koloniji. Jesam, ali ozbiljni su krenuli još ranije. Ja sam tako po tim nekim đačkim izložbama, imao sam tako po Paraćinu, grupne su bile, počeš od, pa ne znam, od prvi razred, ja mislim da je bio, tad sam krenuo se ozbiljnije bavim tim, jer sam uvijek nastavnici, učitelji forsirao je da radim ovo što radim sada. Što me je bilo drago, niko se nije ljutio za što mi crtao na času. Ne. Tako da, a što tiče kolonija, pa tu sam počeo ozbiljnije da idem kao onome što radim. Šta najviše voliš da slikaš? Tehnika? Kojom najviše voliš da radiš? Pa volim ulje na platnu, akril na papiru, tuš i pero, pa obično mešane tehnike radim. Tako da ne znam kako ti objasnim. Evo, ovo je moja sad nešto najnovija što počeo se bavim. Kopam iz đubreta sa fakulteta one prljave papire što su umazani grafičkom bojom. Da. Za štampu. I ja tu već vidim neke oblike u njima. I kontam, samo treba još nešto se doda, neka finesa, možda malo anatomije, neke mišića, neki lik, portret, nešto. To je to što sad trenutno zovem ga trash art. Zanimljivo. Da. Eto, kažeš da već u tim papirićima zguženim vidiš neke oblike. Da li u svemu oko sebe vidiš umetnosti i oblike neke? Pa vidim. Svuda. Mislim, svaki čovjek i svaki predmet je jedna velika umetnost za sebe. Šta prvo primetiš kod čovjeka? Oči. Zašto baš oči? Pogledalo duše, prosto, kako je rekao, veliki slikar Modigliani. Na slikaću ti oči kada ti upoznam dušu, prosto. Pretpostavljam onda da i ljude najviše voliš da slikaš. Pa da, najviše volim da slikam portrete. Pa to mi je neko, ljudi su mi inspiracija. Ljudi i sva ova okolina naša koja je jako depresivna. A iz te depresije čovjek prosto mora da vuče nešto pozitivno. Tako da, da, ljudi i okolina. I to je najbitnije. Ja kada radim portret nekoga, ja ga ne gledam nigde okolo, samo ga gledam u oči. I skinem u trenutno stanje. Znači, ja se više bavim nekim psihički nešto, ono što je unutra, nego onim spolja. Spolja prolazi, znaš, psihički ostaje uvek. Uvek imaš nešto duboko u sebi koje... Videla sam u tvojim radovima da dosta crtaš oca. Pa eto, kad sam bio mali, sam mi pričao da ličim na oca. Mada ja sam isto nešto slagao posebno sa tim. Majka je lepše. Ali, da. Pa otac je... Pa mislim, jedan čovjek u ovoj porodici koji želi da mi bude model, uopšte. Ima strpljenja. Tako da, pa i velika mi je inspiracija čovjeka, zato što... Pa, ipak mi je roditelj. Ima nešto u njemu što vidim u sebi. Kažeš da je otac jedini iz porodice koji hoće da pozira. Uh-huh. Dosta imaš i svojih autoportreta, što znači da i ti voliš da poziraš. Pa, volim da poziram samom sebi. Jer, kao kažu, sam sebi uvek najbolji model. Nikad se ne mrdam, uvek slušam. Šta mi kažu, to je što ja sebi kažem. Ali i... pretpostavljam da je to najteži. Pa jeste, pa da. Zapravo, ja kako gledam te svoje autoportrete, nekad i ne vidim sebe. Ipak vidim neko svoje trenutno stanje u kome sam. Tako da, ne znam kako ti objasnim, imam te neke razne duševne faze. Da li sam pretjerano srećan, da li sam ponosan, da li sam u depresiji, da li sam tužan jako, da li sam doživio neki slom ili uspon. Opet, sve to volim da predstavim na papiru, u tom određenom trenutku da predstavim sebe.
i da kažem sebi, e, slušaj, sutra dan ti ćeš biti takav ili ti nećeš biti takav sledeći put. Ako sam srećan, ja slikam srećne stvari. A po meni srećna stvar je revolucija velika, jedna ljudska. Znači, to se zamišljam kao glavu bika. Da me i sreće, glava bika koja udara u čekić. To su neki moji lični. Može da taj bik predstavlja tebe, nije bik kao pa, sinonim za nešto jako. Pa eto, ja sam bik u horoskopu. Imam većinu tih olika bika. Imam veliku tvrdu glavu i debel vrat. Tako da, pa najvjerojatnije predstavlja mene. A taj čekić zapravo predstavlja ono protiv čega se ja borim. Sad u tom trenutku i ako čekić slomljen, ja sam srećan. Znači, moja glava je tvrđa od čekića. Ako sreća vezana za ljubav, onda ću raditi tu muzu svoju. A ako je sreća vezana za nešto što sam ja postigao, radit ću bika, radit ću sebe, svoj autoportret, radit ću nešto što da me uzdigne. E, a tuga, tuga ima znači najviše nivoa. Prosto, sve može biti tužno. Kad čovjek bolje nešto, kad čovjek bolje sagleda svet uopšte, sve je tužno okolo. Samo što mi dovoljno pametni da ne gledamo sve te tužne stvari, znaš. Prosto, pa upalimo TV i gledamo sve sa pink naočarima. Prosto, šareno, lepo. Malo pre si spomenuo da imaš muzu. Pa koja je sad trenutno tvoja muza? Trenutno je imam i dalje neiskorišćena, hvala Bogu. Čuvam je da je posle. A, termin muza predstavlja ono što umetniku daje inspiraciju, obično ženskog pola, ako je umetnik straight. A muza zapravo može biti drvo, što mene tiče, ali meni su obično žene muze. Nebitno koje godina, bitno samo da ja osjećam neku dozu ljubavi prema njima. Koja je tvoja omiljena boja? Crvena, mislim, vidi se okolo. Zato što kažu da je crvena sinonim za ljubav, radost ili ti vidiš nešto drugo u njoj? Vidim strast, seks i krv. Videla sam na popularnom Facebooku i tvoje fotografije. Koje su veoma interesantne, mogu slobodno da kažem, veoma i lepe. Koliko kroz fotografiju možeš da izraziš to što imaš tu umetnost u sebi? Pa eto, fotografije, kako kažem, najnoviji vid umetnosti pored stripa i animacije. Tako da kroz fotografiju isto i pokazam svoje psihološko stanje. Zato su one često dramatične. Volim film, volim pozorište, volim muziku. I sad to spojim kroz fotografiju. Šta više, volim i te neke kostime koji predstavljaju neki period. Jer, nažalost, nemam to, nisam mogu da upotrebim nekim fotografijama svojim, ali... I opet kroz fotografije, opet tvoje oči se najviše stiču. Pa da. Upravo tome što si nam pričao. Pogledalo duše. A oči su jako bitan faktor sve. Mislim, ako nemaš oči, ti ne vidiš. A opet, bez oči možeš mnogo bolje da vidiš, tako da nije ništa presudno. Kažu da umetnici imaju neki svoj svet i žive u svom svetu. Kako izgleda tvoj svet? Au, pa sad... Pa ne znam, nemam više svetova. Nijedan od mojih svetova koji mi se najviše sviđa jeste ono propast, uništenje, kazna Božija, bukvalno. To mi se dopada, zato što... Mi smo toliko puta toga zgrešili, a nismo ispaštali zbog toga. Tako da to je jedan moj svet, to je onaj mračan svet, zao svet. Ja sam tu Batman. Batman? Da. Ali dobar svet, lep svet, pozitivan. Jeste kad smo svi ono, bukvalno hipici, svi se volimo. Ja ili volim ljubav ili volim mržnju, zavisi od svog trenutnog stanja. Jer, eto, stvarno ti pominjam to svoje psihičko stanje, ali to je glavni faktor zapravo umetnosti, kako se osjećaš u tom trenutku. Tako da, taj svet, lep svet je nešto najljepše što ja mogu da zamislim. Ne bih ga drugačije mogu ni zamišljati, ali mi želim sad ti odajem te tajne svog sveta, jer bi to bilo ono, za široki javni master. Čuvat ćemo nešto za sledeći put da nam pričaš kad bude bila tvoja samostalna izložba. Bože zdravlje. Imaš li omiljenog slikara i omiljenu sliku? Evo, pa moj omiljeni slikar je u stvari čovjek koji me je spremao za fakultet. On je poznati beogradski slikar, Željko Tonšić. Ja volim njega da nazovem renesansnim čovjekom. Jer on je u stanju da 6 godina radi jednu sliku. I sliku uživanja.
čovjek koji je ono, baš ima, za razliku od mene, ja sam jako mračan u svom slikarstvu, a on sad ima taj neki pristup ljubavi. Bukvalno svuda vidiš bele golube, koje su ono, lete, lepi su. On me je spremao godinu i pol dana i ja sam zavolao njegovu umetnost jako. Mislim, pre toga nisam znao ko je on iskreno, jer nisam baš nešto opterećivao s umetnicima. Uvijek nikad nisam imao idola, ali on mi je omiljeni slikar, trenutno živi. A što tiče mrtvih slikara, tako ovdje ih nazovem, pa ne znam, Oskar Kokoška. A omiljeno delo? Omiljeno delo. Pa nemam omiljeno delo. Sada su lepa na svoj način. Svaka ima svoju priču, ali nemam omiljeno delo. Ne želim da se ograničavam na jednu stvar. Šta planiraš ti dalje da radiš? Planiram da završim ovaj fakultet, pa da odem na master. Planiram da upišem za master anatomiju, jer me jako interesuje ljudska unutrašnjost, da kažem, mišići, kosti. I želeo bih to da podignem neki viši nivo, jer opet dosta koristim anatomiju tokom rada. Znači da to slikaš upravo iznad nas? Pa iznad nas, da. Eto, to je Michelangelovo delo koje sam ja preradio. Michelangelo je bio, na primjer, ispred svog vremena uvek. Ali eto, što tiče te anatomije, on je bio tetamata, da kažem. Tako da da, volim anatomiju i volio bi tim da se bavim. Radiš šta ga to slikaš? Sukob verovanja. Kako ti objasnim, imaš onu ruku Adama koja treba da dodirne Boga. Stvaranje Adama, slika ruka Adamova, a sa druge strane mišićeva ruka i čekić. Bukvalno, da, to ide ovako, slika. I to je skupljavanje verovanja. Prosto čovjek ili je religiozan ili je komunista. Ti si? Ja ne želim da se petljam oko tih stvari, prosto još uvijek ne znam ništa o svemu tome. Ti je samo umetnik. Da, ali eto, volim i religiju, volim i komunizam, da kažem. Komunizam mi se sviđa zbog ono, mislim, kao ideologija, Marks, čovjek koji je napisao ono, savršeno sve. Čitao sam Marksa, a čitao sam i Stari Zavet, tako da opet tražim neku paralelu između oba. I jako mi je bilo čudno kako ne mogu da funkcionišu i religija i komunizam, to je socijalizam ili te marksizam zajedno. I zato sam napravio tu paralelu kao dodir Boga, a opet čekić koji označava radničku klasu komunizma. Volio bih da se to spoji nekako. Jer bi tad možda svi živjeli srećnije, a možda i ne. Tako da, volim da idem u budućnost. Obično umetnici imaju neko umetničko ime. Kako bi ti sebe nazvao? Pa eto, ja se obično potpisujem Stefan Jovičić Taurus. Taurus je zato što ceo život su me upoređivali s tim svojim znakom, jer imam sve te odlike bika, najgore, odvratne, jao. I onda, tako, pa to mi je ostao, bilo mi interesantno kao Taurus, ono zvuči fancy. I eto, sad sam ja Stefan io.Taurus, tako se obično potpisujem. Ili Stefan Jovičić, pa stavim malo glavu bika. To je moje umetničko ime. Stefane, mnogo ti hvala na razgovoru. Želim da sljedeći put razgovaramo na tvojoj samostalnoj izložbi i puno sreće u tvom radu. Drago mi je, hvala ti.